Mina Vrbaški i Vladimir Tomović su davno prešli granicu prijateljstva, ali Vladimir nikako ne želi da se izjasni da li mu je Mina devojka ili ipak ne. Nju zanima zašto on odbija vezu sa njom. Crnogorac joj nije dao određen odgovor, pa je ona ostala sluđena zbog onoga što je rekao. Zašto mi ne možemo da budemo zajedno? Upitala je Mina Vladimira. Zato što reality veze ne uspevaju, odgovorio je ukratko Tomović. Zašto misliš da ne opstaju? Zašto me samo gledaš i ne kažeš ništa? Pričala je očajno Mina. Mnogi fanovi ovog realitija su prokomentarisali na društvenim mrežama da se Mina ovakvim ponašanjem ponižava i pitaju se dokle će ona moliti Vladimira da bude sa njom. A dokle će to zaista da bude, ostaje da se vidi.